Reforma is one of the key Reforma javne uprave je jedan od element ključnih of elemenata the procesa pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Tokom 2014. godine stavljena je u prvi plan pregovora. Reforma je važna iz jednostavnog razloga. Javna uprava predstavlja jasnu tačku interakcije između građana i vlasti. Javna uprava znači oporezivanje, obrazovanje, zdravstvo, znači usluge koje vlada mora da pruži građanima. Dakle, reforma javne uprave je ključni element za jednu zemlju, članicu Evropske unije, da ima modernu, efikasnu, transparentnu i profesionalnu javnu upravu. Dakako, građani mogu da imaju koristi od reformisane javne uprave, a takođe i poslovni sektor. Javna uprava koja je transparentna i brza, koja je profesionalna za sve potrebe poslovanja, izuzetno je važna. I poslednje, ali ne najmanje bitno, efikasna javna uprava Srbije olakšava sprovođenje zakonodavstva koje će doći iz Evropske unije, kako u pogledu budućeg pristupanja Srbije Evropskoj uniji, tako i u načinu trošenja sredstava koje Evropska unija svake godine daje Srbiji. I za ovo je javna uprava svakako od suštinskog značaja. Reforma javne uprave je jedan od tri stuba naših evropskih integracija i reforma javne uprave prosto mora da se sprovede ako želimo profesionalniju, funkcionalniju upravu, jer samo na taj način u celosti možemo da odgovorimo na izazove koje imamo svakako u jednom tranzicionom društvu kako Srbija svakako i jeste. To u velikoj meri utiče i na kvalitet života naših građana kao nosioca suverenosti, svakako i na poslovanje privrede. Do sada smo već uspeli da olakšamo svakodnevni život svih građana. Podatak da, zahvaljujući novom zakonodavnom okviru, zakonu o opštem upravnom postupku, elektronskoj platformi e-ZUP, preko 10 miliona puta građani nisu imali za potrebu da prikupljaju neke dokumente, govori u prilog tezi da reforma javne uprave u punom obuhvatu daje rezultate. Službenici su samim tim obavezni da prikupljaju sve one podatke koji su ranije, nažalost, morali da prikupljaju građani, da trče od šaltera do šaltera. Tako da građani u tom delu zaista nemaju više te obaveze. Ono što smo takođe omogućili uvođenjem e-uprave u rad, to je niz elektronskih servisa, pa je sada moguće da se praktično i deca upisuju u predškolske ustanove, dakle u obdaništa, u škole, pa i na fakultete, da se prijave novorođenčad, produže vozačke dozvole, i to su sve elektronski servisi koji su omogućeni zahvaljujući uvođenju e-uprave, a samim tim i reformisane javne uprave. Ne smemo zaboraviti da je ovo veoma dugotrajan proces i da se praktično priprema veoma intenzivno nova strategija reforme javne uprave za period od 2021. godine. Ta strategija će se svakako nadograditi na dragocena iskustva i na pouke koje smo izvukli u dosadašnjem toku reforme javne uprave, i mislim da će ona dati još jedan krupni odgovor i biti jedan iskorak dalje u samom procesu reforme javne uprave. U osnovi, identifikovali smo nekoliko puteva ili pravaca za pomoć Srbiji. Prvi je bio ceo jedan niz projekata koje smo pokrenuli u poslednjih 10 godina radi poboljšanja elemenata profesionalizacije srpske javne uprave. Radili smo, na primjer, na modernizaciji javnih finansija, carinske službe. Uložili smo veliki napor u digitalizaciju javne uprave, takozvanu e-upravu. Ali takođe smo radili na lokalnom nivou da imamo efikasniju javnu upravu i na lokalnom nivou. Dakle, ovo je područje na kojem smo radili, a u protekle tri godine pokrenuli smo jedan veoma važan projekat, koji se zove sektorska budžetska podrška, kako bismo pomogli daljem unapređenju javne uprave. To je 80 miliona evra bespovratnih sredstava, koje smo dali srpskim vlastima u obliku direktne podrške budžetu za unapređenje javne uprave u ovoj oblasti. Cilj nam je da imamo javnu upravu koja je efikasna, koja je transparentna i profesionalna, i koja, dakle, može potpuno autonomno i nezavisno da pruža usluge građanima i firmama. Takođe smo imali obuku u oblasti javne uprave i važne aktivnosti između Francuske akademije za javnu upravu i srpskih institucija, tako da postoji niz projekata koje sprovodimo. I poslednji sistem koji je na raspolaganju je taj da se koristi međunarodno
organizacija koja je konkretno uključena u reformu javne uprave, poput SIGME, koja je deo OECD-a, da pruži ekspertizu za praćenje reforme. Ukratko, što se tiče sredstava, dali smo Srbiji 210 miliona evra u proteklih 20 godina za reformu javne uprave, 80 miliona samo u poslednjih 3 godine za sektorsku budžetsku podršku. Zatim, instrumenti poput TAEX-a i Twinninga i mogućnost korišćenja međunarodnih organizacija poput SIGME za praćenje napretka reforme. Ovo su tri instrumenta koje koristimo da podržimo Srbiju u reformi javne uprave. Podrška Evropske unije je veoma značajna, rekao bih, iz dva ključna razloga. Jedan razlog je svakako finansijska pomoć koju Evropska unija nesebično daje Srbiji u skladu sa kriterijumima koje mi ispunjavamo na polju reforme javne uprave, ali takođe je važno da Evropska unija daje i nudi nam uporedna iskustva, znanje, da praktično koncipiramo, sprovedemo, koordiniramo, sinhronizujemo tu reformu javne uprave u skladu sa demokratskim principima i vrednostima dobre uprave koja postoji naravno i u svim razvijenijim evropskim demokratijama.